sembla que rompa el to més gran i cor. El bar em pocuixai. Posa'ns pren el genoc, veig la tita. Fes a la més lluva que ho no ci dà. Moia streccia tosso, da tocca tvoia. Posa'ns pren el genoc, boginho moia. Neprikosnovena operska diva Marija Kallas, Whitney Houston, u svetu poznata kao The Voice, mladi popevači Aleksa Jelić i Tijana Bogićević, popularni Dženan Lončarević i nezaobilazni Miroslav Ilić, sve su to pevači čiji su glasovi na neki način obeležili ili obeležavaju muziku koju pevaju. Svi imaju odlične glasove, a da bi ovako dobro pevali, verovatno su svoje glasove morali i da na neki način školuju. Časove solo pevanja bi trebalo da pohađaju svi oni koji pevaju bez obzira na to da li se bave isključivo operom ili nekom drugom vrstom pevanja. To znači da ne moraju da postanu isključivo operski pevači ako izučavaju solo pevanje ili idu na časove solo pevanja. Naprotiv, zbog očuvanja zdravlja i što pravilnijeg pevanja, neophodno je naučiti osnove pravilnog pevanja. Solo pevanje je u stvari osnova svakog pevača, bez obzira kojim pozivom će se baviti, zato što postavlja pravilno disanje, nije samo u pitanju glas, držanje, tehnika glasa je u pitanju. Prema tome, bilo kojim vrstom pevanja, interesovanjem, znači solo pevanje je osnova svakog pevača. Baš iz tih razloga da bi se vladalo bolje glasom, postiže se veći opseg, obim glasa, to se vežbanjem, onda skokovi, razne tehničke problemi se rešavaju tim putem. I koristi se glas, ne troše se glasnice, u stvari sprečava se brzo zamaranje pevača, što je osnovno. Postoji grleno pevanje i pevanje koje solo pevači primenjuje pravilno pevanje, pravilno disanje, izvlačenje svih tonova, zdrav ton koji je podržan u stomaku, a pođem na dijafragmi. To je mnogo bitno svakom pevaču. Da bi neko učio solo pevanje, svakako je potrebno da ima talenat, ali veoma su bitni trud, ambicija, rad i želja za postizanjem rezultata. Osnovni preduslov je pre svega zdrav glasovni aparat, pa se pre početka školovanja preporučuje odlazak kod lekara specijaliste za uho, grlo i nos. Smatra se pak da je za savladavanje osnovnih tehnika solo pevanja potrebno najmanje 2 godine. Baš tako, to je neki prosek 2 godine, ali sve je individualno i zavisi od osobe do osobe. Zato i osnovno muzičko obrazovanje za solo pevače traje upravo toliko 2 godine. Naš glas je instrument koji najkasnije učimo i usavršavamo tek nakon završetka perioda mutacije i sazrevanja glasa. Granice se spuštaju i to zato što deca sve brže sazrevaju. Tu se sad granica malo pomerila, ranije je bilo od 16 godina do 24, sada se primaju mlađi 13-14 godina. Šta je bitno za upis? Bitno je da su prošli period mutacije, onaj prelazni period u sazrevanju, pošto tada dolazi do razvijanja i organa, grkljana, glasnica, glasne žice se produžuje i to je izraženije kod dečaka. Kod devojaka se u manjem obimu manifestuje, pa je sa njima moguće raditi, ali vrlo pažljivo, bez nekog forsiranja, dok dečaka to mora da se sačeka preki da se napravi i pravi rad da se započne sa završetkom mutacije. Kada je redovno školovanje u pitanju za solo pevače, gornja granica je 24 godine, međutim, za vanredno obrazovanje i školovanje glasa gornja granica ne postoji, pa bi praktično sa koliko god godina mogli da postanemo solo pevači. E, po muzičkoj školi Milenko Živković svake godine klasa je puna, a na prijemnom ispitu proveravaju se sluh, memorija i ritam.
po slobodnom izboru odaberu jednu pesmu, mogu i dve pesme, zavisi šta su spremili, ne mora cele, može to da bude deo, ali da u tom jednom delu ili refrenu ili kraći pesmi ispolje sve svoje mogućnosti glasovne. Znači, mora da se vidi njihova muzikalnost tu, da se vidi njihovo vladanje, obim glasa, što je vrlo bitno kad krenu, jer se vidi koliko materijala može da se radi, koliko je melodije i kompozicije mogu da se uzmu, da bi se posle nadograđivalo i širilo to, ta mogućnost i glas ovde mogućnosti. Osim pesama, tu se vidi znači i sluh, glasna tehnika, proverava se memorija, sviraju im se intonativno tonove da pogađaju, da ponove u stvari melodijske motive koje im se odsviraju, da u akordu izdvoje glas koji, visinu tona koju čuju i na kraju ritam. Bitan je ritam, otkuca im se nešto ritmički, to su kraći sve motivi, pokrenemo kraćim, pa onda malo produžavamo da vidimo koliko mogu da zapamte i tako. Te osnovne komponente, znači glas, sluh, memorija, ritam. Časovi su organizovani dva puta nedeljno, po pola sata u prvoj, a po 45 minuta u drugoj godini. No, na solo pevanju ima i drugih predmeta. Dva puta nedeljno pohađaju se časovi solfeđa, a obavezan je i uporedni klavir, dok se na drugoj godini uči i teorija muzike. To je sve organizovano da bi pevači mogli sami sebe da eventualno prate na klaviru, da bi mogli da čitaju tekstove i da bi to njihove pevanje naravno išlo lakše uz muzičko obrazovanje ostalo. Iako smo na početku čuli da se ne školuju samo operski pevači učenjem, odnosno pohađanjem časova solo pevanja, čini se da se solo pevanje ipak veoma često izjednačava sa operskim pevanjem. Izjednačava se jer u stvari se najviše izgrađuju operski pevači sa solo pevanjem. Tek u poslednje vreme su počeli da se interesuju ostali pevači, da se raspituju gde mogu da dođu na časove i tako, da rade na sebi. Inače, oni koji su pohađali školu i krenuli tim putem, uglavnom odu da se bave tom profesijom opersko pevanje ili u prosveti da drugima prenesu svoje znanje i iskustvo. U nižoj muzičkoj školi retko koji dostigne nivo da može da peva operske arije, ali ako ipak bude poželeo da se u tom smeru razvije njegov glas, za solo pevanje postoji naravno i srednjoškolsko obrazovanje, a postoje i fakulteti. Ono što se u nižoj muzičkoj školi, kada je solo pevanje u pitanju, može naučiti jesu osnovne i osnove tehnike, pravilne upotrebe glasa kao instrumenta. Osim konvencionalnog školovanja glasa, u posljednje vreme mnogi pop, ali i pevači drugih muzičkih pravaca otvaraju privatne škole u kojima svoje polaznike uče pravilnom pevanju, ali i tehnikama pevanja određene vrste muzike. U Paraćinu još uvek nijedna takva škola nije otvorena, već nam je za sada, kada je školovanje glasa u pitanju, dostupna samo muzička škola.